od Nadežde? Ne postajem. Si pratila Nadeždu prethodne sezone i ponašanje prema Miki? Pa jesam, ali ne postajem. Promenila sam se. Ok. Miki, komentar imaš? Hvala. Mislim da nije. Pitanje za Postoje Suzanu. neki privatni Suzani problemi zbog kojih se to reflektuje sve na naš odnos i zašto ona poludi. To su neki njeni privatni problemi i onda zbog toga se dešava to tako kako se dešava. I zbog toga što smo tu, ne želim da je opravdavam, ali ja razumem svaki put kad ona popizdi, kad izgovori neke reči, kao što ona mene razume, što ja izgovorim njoj neke reči, to je zbog toga. Gde smo, šta smo? Ajde, čuješ onda sljedeće pitanje. Ajde. Suzana, da li su ružne reči stoko, manijače, bolestan, psihopata, jedeš kao svinja, crko da Bog da, raspašćeš se, ovako stojiš, šta žmirkaš i slično, primerene za tebe? Ne. Ima i Miki porodicu. Ne, nisu. I stidim se tih reči. Ovo je samo deo reči. Da, nisu, naravno. To nije moj rečnik, mislim, u privatnom životu. Stidim se, toga sam to već rekla. Ok, hvala. Pitanje za Savu Perovića. Dobro večer. Dobro večer. Šta si, Aleks,